Izjava ministra spoljnih poslova da greši onaj ko misli da bi, ukoliko bi bila primorana da bira između Evropske unije i Kosova, Srbija izabrala Evropsku uniju, navela je LDP da postavi pitanje u čije ime to govori ministar Jeremić. Već smo i do sada imali isuviše problema zbog te kontraproduktivne politike Jeremića koji nas svađa sa regionom, koji nas svađa sa Evropskom unijom i koji svojom politikom promoviše vrednosti koje su karakteristične za vladu Vojislava Koštunice, a ne vladu Mirka Cvetkovića čiji je on ministar, a koju mi podržavamo u procesu evropskih integracija. Kada je Jeremićevu izjavu dovodio u vezu s bivšim premijerom, šef LDP-a je u parlamentu od poslanika Koštuničine partije dobio aplauz. Druge stranke takođe u Jeremićevoj izjavi ne vide ništa sporno. Ne samo da nije sporno, nego mislim da tu ne bi trebalo da niko ima dilemu kada je u pitanju odnos Srbije prema Kosovu i Metohiji. Ne vidimo to izjavi ništa problematično. Kada gospodin Jovanović bude uticao i formirao zvaničnu državnu politiku, siguran sam da ta politika neće izgledati ovako, ali sam takođe siguran da on neće biti u toj prilici još dugo vremena. Iz DS-a u parlamentu na tu temu niko nije govorio, ali je podršku kolegi u vladi u kaže prstu dao ministar Svetozar Čiplić. Nije to kreativni nastup ministra, to je stav vlade i to što se mene tiče vrlo jasno proizlazi iz temelja spoljne politike, dakle Evropska unija svakako, činjenica da je Kosovo i Metohija neodvojivi deo države Srbije svakako. Dobro. I to su dva temelja koji idu zajedno, koji nisu neobičani, ne čujemo prvi put do sada i nije prvi put upućena poruka da ne treba Srbiju stavljati u dilemu Evropsku uniju ili Kosovo i Metohiju. Da bi povezivanje pitanja evrointegracija Srbije sa pitanjem Kosova bila tragična greška, ministar Jeremić izjavio je u Budimpešti. Tom prilikom pojasnio je da, ako bi bila primorana da bira, Srbija ne bi izabrala Evropsku uniju.